S ljubavlju opraštam sebi. Volim osjećaj slobode koji me preplavi kada sa srca zbacim težak kamen kritike, straha, griže savesti, ogorčenosti i stida. Tada mogu da oprostim sebi i drugima. Opraštanje oslobađa sve nas. Spremna sam da se oslobodim svojih starudija. Odbijam da i dalje živim u prošlosti. Opraštam sebi što sam toliko dugo nosila stari teret. Opraštam sebi što nisam znala kako da volim ni sebe, ni druge. Svako od nas odgovoran je za svoje ponašanje. Život nam vraća ono što mi dajemo. Zato nemam potrebu da kažnjavam nikoga. Svi se povinujemo zakonu sopstvene svesti. Ja gledam svoja posla i čistim delove svoga uma u kojima se zadržala ogorčenost. Puštam ljubav u sebe. Tada sam isceljena i celovita. Što sam više zahvalna, imam više razloga za zahvalnost. Zahvalnost stvara nove razloge za zahvalnost. Povećava vam životno bogatstvo. Nedostatak zahvalnosti i negodovanje oduzimaju nam razloge za radost. Ljudi koji su navikli da se žale na sve i svašta, misle da nemaju dovoljno dobro u životu ili ne uživaju u onome što imaju. Univerzum nam uvek daje ono što verujemo da zaslužujemo. Mnogi od nas odgajani su tako da se koncentrišemo na ono što nemamo i da osjećamo samo nedostatak. Verujemo u oskudicu i pitamo se zašto nam je život toliko prazan. Ako verujemo da nešto nemamo i da nećemo biti srećni dok to ne steknemo, ostavljamo život na čekanju. Univerzum čuje: nemam i nisam srećna i zato vam šalje još veću oskudicu. Već neko vreme svaki kompliment i poklon primam rečima. Prihvatam sa radošću, zadovoljstvom i zahvalnošću. Shvatila sam da univerzum voli taj izraz i stalno dobijam najlepše poklone. Kada meditiram, vraćam svoje telo u ravnotežu. Kada meditiram, obično zažmurim, udahnem duboko i pitam: šta treba da znam? Zatim sednem i osluškujem. Ponekad pitam: šta treba da naučim? Koja je lekcija iz ovoga? Ponekad mislimo da treba da popravimo sve u životu, ali možda samo treba da izvučemo određenu pouku iz situacije. Kada sam počela da meditiram, imala sam strašne glavobolje koje su trajale prve 3 nedelje. Meditacija mi je bila nepoznata i protivila se mom unutrašnjem programiranju. Bez obzira na to, istrajala sam i glavobolje su na kraju prestale. Ako osjećate ogromnu negativnost dok meditirate, možda to znači da negativnost treba da izbije na površinu. Kada se umirite, ona kulja. Jednostavno, gledajte kako se oslobađa. Pokušajte da joj se ne opirete. Dozvolite joj da se pojavljuje dok god ne prođe samo od sebe. Ako zaspite dok meditirate, to je u redu. Pustite telo da radi što mu treba, uspostavit će ravnotežu. Dozvoljavam sebi da budem bogata. U univerzumu postoji neiscrpan izvor. Budite svesni toga. Napravite pauzu, brojte zvezde kada je veče vedro, brojte zrnca peska u šaci, lišće na grani drveta, kapi na prozorskom oknu, semenke u paradajzu. Svaka semenka može da izraste u novu stabljiku sa bezbroj plodova. Budite zahvalni za to što imate i shvatit ćete da vam se razlozi za zahvalnost umnožavaju. Volim da blagosiljam ljubavlju sve što sada imam. Grejanje, vodu, svetlo, telefon, nameštaj, vodovod, belu tehniku, odeću, prevoz, posao, novac, prijatelje
čula za vid, dodir, ukus, sposobnost da hodam i da uživam na ovoj neverovatnoj planeti. Ograničavaju nas samo uverenje u oskudicu i nemogućnost. Koje uverenje ograničava vas? Postajem bolji primalac. Primanje je najbolja psihoterapija. Ako zaista želite da postanete primalac i da primanje uvrstite u svoje svakodnevne aktivnosti, otkrićete da primanje otklanja sve prepreke za ljubav. Ako kažete sebi postajem bolji primalac, aktivirate moć u sebi koja isceljuje stečen osjećaj da niste dovoljno dobri, disfunkcionalnu nezavisnost, nezdravo žrtvovanje, finansijsku nesigurnost i sve vrste oskudice. Spremnost da primite pomaže vam da odredite svoju pravu vrednost i da živite srećno i opušteno. Savetujem vam da u ime duhovne prakse počnete da vodite dnevnik. U narednih 7 dana odvojite po 15 minuta dnevno da razvijete spremnost da primite. U svom dnevniku primanja zapišite 10 odgovora na rečenice. Život me trenutno voli tako što, 3 tačke, nemojte prepravljati odgovore, samo ih pustite da teku. Danas izražavam ljubav u svemu što radim. Ja sam jedno sa životom i sve što živi voli me i podržava. Zato tražim najbolji mogući kreativni način da se izrazim. Radno okruženje me potpuno ispunjava. Ja sam voljena, cenjena i poštovana. Ja nisam isto što i moji roditelji i ne podržavam njihove obrasce u poslu. Ja sam svoje, autentično biće i biram da radim ono što mi donosi više zadovoljenja nego novac. Rad mi sada predstavlja zadovoljstvo. To je istina u mom biću i prihvatam je kao takvu. Sve je dobro u mom poslovnom svetu. Prevazilazim svoje zavisnosti i oslobađam sebe. Afirmacije za zavisnosti. Sve obrasce otpora u sebi posmatram kao nešto čega treba da se oslobodim. Sam život me voli, podržava i čuva. Dajem sve od sebe. Svakog dana sve je lakše. Spremna sam da se oslobodim potrebe za svojom zavisnošću. Prevazilazim svoju zavisnost i oslobađam sebe. Ja odobravam sebe i način na koji se menjam. Moćnija sam od svojih zavisnosti. Sada otkrivam koliko sam zapravo divna. Biram da volim sebe i da uživam u sebi. Život mi je bezbedan. Tečem s promenama koje mi se dešavaju u životu. U beskraju života gde sam ja, sve je savršeno, celovito i kompletno. Svaki obrazac otpora u sebi vidim samo kao nešto čega treba se osloboditi. Oni nemaju moć nadamnom. U mom svetu moć je u mojim rukama. Najbolje što umem, tečem sa promenama koje mi se dešavaju u životu. Svakog dana sve je lakše. Radujem se što sam u ritmu i u toku svog života koji se neprekidno menja. Danas je divan dan. Danas biram da mi dan bude divan. Sve je dobro u mom svetu.